Samo, znači moramo ići na kupanje dvoje po dvoje. Da. A mi to dvoje. Dvoje po dvoje. Dvoje pije. Jedan će ostati. Kako ćemo? Kako je stavi neći gdje se vratiš? Posegam se nekako lakše. Ne, bolje je kad skineš. No jašta. Bolje se neka sjao u grbu. Želim se ne, hladno je da ne bi na zemlju. Baš odvratiš, ovo? Aj, čija frula, ovim šorom svira. Aj, čija frula, ovim šorom svira. Aj, to je frula, siromašnog sina. Aj, to je frula, siromašnog sina. Smo rekli na sve da se kupamo. Slušali smo ovdje kada... A ja sam isto rekli još ne. A nikad se sve kupao po snegu, realno. Nije. Ja se kupam. Realno. I valja ti se postaviti. Ali februara. A vi nju grilo, a sam pocrnjala. Ajmo, pevamo, ajmo. Ja ono mi džebo ne vidim. Ajmo sa pesmu. Koju će, taj koju je to? Nešto brzo sam. Pa ne, ja ne, tike ne volim. Koju će, ajde. Evo vam ne više. Svi zajedno. Da ja se vidim hladno. Ozbiljno. Kiki! Ajde zemba. Ajmo. Vidi mi kuj. Gdje da možeš se vidi? Nekako mi se stoji, priču, evo tamo. Daj ako sve sport. Ne moraju, brate, ja sam to... Ne, pa čekaj, ako sam došao da džunim, da pevamo sve. Dobro, Dobro, ti si mene drug, ti u pošti. Bez obzira, mi smo godina